Poštovani dragi prijatelji, braćo, sestre, gospodo hrišćanska, ljudi dobre volje, pomaže Bog, dobro veče, dobrodošli na žive reči. Večeras, jedna zaista fantastična, zanimljiva tema za sve nas, koju smo naslovili savremene poruke sa početka vremena. Dakle, govorit ćemo o knjizi Postanja, u ovom našem serijalu koji smo nazvali Biblija i mi, i zaista se radujem ovom čitavom serijalu, jer veoma je važno da na kvalitetan i dobar način razumevamo biblijske tekstove, da bismo mogli opet da na pravilan način i o njima govorimo, tumačimo i da ih kontekstualizujemo u vremenu u kome živimo. Naravno, ovo veče, iako je tema ovako kvalitetna i dobra, čuli se svi za ovu tužnu informaciju, a to je da je, nažalost, mala Danka, nažalost, nađena, to jest, mrtva je, nije još nađena, i tu je sada čitava ta priča oko toga, iako smo svi i želili i nadali se jednom dobrom ishodu, međutim, stvar je takva kakva je. Ovom prilikom u ime uredništva, u ime svih naših dobrih prijatelja, članova živih reči, želim da izjavim saučešće porodici, da im Gospod podari snage, a da sve ove koji su zapravo ovu dvojicu koji su učinili ovaj težak zločin, neka Gospod bude njima sudija, a ovaj sud zemaljski neka radi što treba da radi. Bog da duši prosti maloj Danki, a vas molim naravno da se na početku ovog našeg druženja pomolimo Bogu, kao i uvek, i da započnemo sa našim druženjem. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Blagosloven Bog naš, svakda, sada i u vekove vekova. Amin. Slava tebi, Bože naš, slava tebi, car nebeski, utešitelju duše istine, svuda prisutni, sve ispunjavajući, riznice dobari i životodavče. Dođi, useli su nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospoda, očisti grehe naše, Vladiko, oprosti bezakonje naša, Sveti, poseti, iscili nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek ove vekovami. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu, hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Amin. Pomiluj nas, Gospode, pomiluj nas, jer mi, grešnici, nemajući nikakvo opravdanja, tebi kao vladaru prinosimo ovu molitvu, pomiluj nas. Slavo Ocu i Sinu i Svetome Duhu. Gospode, pomiluj nas, jer se u tebe uzasmane gnevi si jako na nas. Nije ti pominje bez zakonja naše, nego i sada ako mnogo milostiv pogledaj, izbavi nas od neprijatelja naših, jer se ti Bog naš i mi smo narod tvoj. Svi smo delu ruku tvojih, ime tvoje prizivamo i sada i u vekove vekova. Amin. Otvori na dveri milosrđe, blagoslovena Bogorodice, da ne poginemo mi koji se u tebe nadamo, nego da se tobom izbavimo od beda, jer si ti spasenje roda hrišćanskoga. Gospode, pomiluj, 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 Gospode, pomiluj. Bože večni, care svakog stvorenja, koji si me udostojio da doživim do ovoga časa,
Oprosti mi grehe koje učinih ovoga dana delom, rečju i mišlju i očisti, Gospode, smirenu dušu moju od svake prljavštine tela i duha. I daj mi, Gospode, da mi san ove noći prođe u miru, da bih ustavši sa skromne postelje ugađao presvetom imenu Tvom u sve dane života svoga i pobedio telesne i bestelesne neprijatelje koji voju na mene. Izbavi me, Gospode, od sujetnih pomisli rđavih želja koje me prljaju, jer je Tvoje carstvo, sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodi Bože naš, sve što zgreši u ovoj den, so zbor, so delo ili misla, prosti mi kako čoveku ljubiv. Podari mi se on miren i bezmetežen, ispreti go je Tvoj tangel, pazitel, koji ki me štiti za solnu od sekoje zlo. Zašto ti si zaštitnik na duši ti telata naši, tebe slava ti voznesuveme na Otecu ti Sinot i Sveti od Duh, sega i sekogaš i vosite vekovi. Amin. Anđele Hristov, čuvaru moj sveti, duši i tela moga pokrovitelju, oprosti mi sve što zgreših u današnji dan, izbavi me od svakoga lukavstva neprijateljskog mi protivnika, da ne bih nikakvim grehom razgnevio Boga mog, no moli se za mene grešnog i nedostanog slugu, da me pokažeš dostojna dobrote i milosti Svesvete Trojice, Matere Gospoda moga Isusa Hrista i svih svetih. Amin. Nadan je moj Otac, pribežište je moj Sin, zaštita je moj Duh Sveti, Trojice Svesveta, slava tebi. Dostojno jest Jakovo i Sinu, blažiti tja Bogorodicu, prisno blaženuju i preneporočnuju, i mater Boga našego, čestnješuju, heruvimi slavnješuju, besravnjenija Serafim, bez iznjenija Boga slova rošuju, sušuju. Bogorodicu tja veličaje. Gospode, vladiko života moga, duh lenjosti, mrzovolja, vlastoljublja i praznoslovlja ne daj mi, duh celomudrenosti, smireno umlja, trpljenje i ljubavi, daruj meni i slugi Tvome. O Gospode care, daruj mi da sagledam svoj grehov i da nasuđujem brata svoga, jer si blagosloven u vekove vekova. Amin. Blaga majko, blagoga cara, sve čiste i se blagoslovena Bogorodice Marija, milost Sine Tvoga Boga našeg, izlen moju strasnu dušu i Tvoj molitom uputi me na dobra dela, da bih ostalo vreme života svoga proveo bez poroka, i Tobom raj naša Bogorodice Djevo, jedina čista i blagoslovena. Amin. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jose, molimo za braću i sestre naše koji zamoliše nas, nedostojne da se za njih molimo, i za sluge Božije, ktitore, priložnike, osnivače, dobročinitelje, dobroželitelje naših svetih crkava, za braću i sestre naše koji boluju, stradaju, pate, koji su na teškim radima u zatočeništvima, udovice, siroče, trudnice, porodilje, sve one koji su bilo kakvi nevolji, opasnosti i nužnosti, za braću i sestre naše koji boluju od raznih i neizlečivih bolesti, koji su ozračeni, sve one koji su na samratnom odru i lišeni pričeće tajnama Hristovim, i za sve one za koje niko neće ili nema ili ne znam Bogu da se moli, i za sluge Božije. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Kyrie eleison, Kyrie
on, Kyrie eleison. Pomenim, Gospod, oci, braćo i sestre, naše ustavno nadi na vaskrsenje na život večni i svo pokojeno po božnosti, veri oprosim svako sagrešenje ko ti mičan i neko tičan. Sve što se grešiš, reču, delom ili mištu, usalih umesa svetu, umesa svežine, umesto odmora, odakle beže svaka muka, svaka žalost, ugri, uzisanje, gde gledanje lica tvoga, veseli se od veka, svete tvoje. I darim carstvo tvoje učešće u večnim i neiskazanim tvojim dobrim i naslađivnjem tvom beskonačnom i blaženom životu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, jer si milostivi čovjeku ljubi Bog, i tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospod Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj i spasi nas. Amin. Dragi prijatelji, draga braći i sestre, još jednom da ste svi živi i zdravi, da ste blagosloveni. Gospode vas čuva i hvala vam što ste večeras zajedno sa nama i što ćemo razgovarati na ovu zaista divnu temu koja bi negde bila početak posle svih onih uvodnih detalja, dakle početak ovog našeg jednog veoma, veoma ozbiljnog druženja vezano za Bibliju ili Svetopismo. Dakle, večeras ćemo razgovarati o tome kakve veze između biblijskog narativa i mitova, da li biblijski pisac jednostavno po zemlji ideje anonimnog autora speva Enuma Elish, dakle govorit ćemo koji je to spev Enuma Elish, da li postoji i u čemu se ogleda originalnost biblijskog opisa stvaranja i šta nam ono zapravo govori o Bogu, šta o čoveku i konačno o njihovom susretu. Dakle, tema jeste veoma ozbiljna i veoma važna i ja verujem da ćete večeras veoma pažljivo slušati ovo o čemu budemo razgovarali. Sa nama je naš dragi prijatelj i naš brat Jovan Blagojević, koga ovom prilikom pozdravljam. Može Bog, brat, i ovo. Bog pomogu. Dobro nam došlo ponovo i hajdemo odmah da krenemo s ovim našim razgovorom. Pa, u suštini mi se često susrećemo sa tim pitanjima, naročito u poslednje vreme od kada Sveto pismo i na našim područjima, ne samo na nekim drugim meridijanima, postaje predmet istraživanja koji nisu čisto crkvena, znači koje su arheološka, antropološka, religiološka, vezana za fenomenologiju, istoriju religije, i onda se često susreće sa pojmom mita, arhetipa, da stvar bude još dodatno komplikovanije, i teolozi, bogoslovi, biblijski bogoslovi, pa i na našim područjima su skloni da o biblijskom tekstu govore kao makar nekim njegovim delovima, pre svega delovima koji spadaju takozvanu biblijsku preistoriju, znači da kažu da su mitskog karaktera i slično. I sada to značajnom broju verujućih ljudi zvuči blasfemično i slično. Međutim, ja mislim da je u suštini problem u nerazumevanju ili pogrešnom razumevanju samih pojmova. Kada govorimo o pojmovima mita i arhetipa, trebali bi da se dogovorimo šta po tim pojmovima podrazumeva. Ako uzmemo, ako se dogovorimo šta ti pojmovi podrazumevaju, onda mislim da vrlo brzo može da se nadiđe neko bazično nerazumevanje. Ja bih prvo krenuo recimo od toga, od pojma arhetip, jedan pojam koji je danas veoma prisutan u
i psihijatri, i psihologi, u dubinskoj psihologiji slično. I opet često bez razumevanja, zbog toga je možda najbolje da se krene od ovog najosnovnijeg značenja. Arhetip, prva slika. Mi bismo možda rekli praslika. Recimo, kada dete nacrta ili utisne svoju šaku u pesak, Grci bi rekli da je to arhetip. To, ili kada mi danas uzmemo pa dete nacrta onako hemijskom ili grafitnom olovkom na papiru na svoju šaku, to je arhetip. Znači, negde to je možda blisko i pojmu ideja kod Platona, ali ne baš tako. U suštini, u principu, označava prvu sliku koja je tu da se prema njoj tumače sve kasnije životne slike. Mi onda možemo da govorimo o kolektivnom arhetipu, o ličnom arhetipu, o svesnom, podsvesnom i mnogim drugim stvarima. Sad, mnogo komplikovaniji pojam za naše razumevanje jeste pojam mita, jer mi često mit doživljavamo u onom pežorativnom značenju izmišljene priče. I to je legitimno značenje, međutim, u osnovnom značenju mitos i logos su bili jedna ista stvar, rečena na dva različita načina. Logos je bio izraz koji je označavao logički iskaz, misalni, podrazumevao je određeni jasno izvedeni misalni proces, naučni metod, dok je mitos bio izraz koji se odnosi na epsko, slikovito predstavljanje istine. I ukoliko na takav način pristupimo mitu, onda i to značenje damo mitu, onda mi ne bi imali problema da kažemo da biblijski tekstovi postanja, naročito postanja 1 do 11, u stvari koriste, ne da su mitovi, znači, odmah da se ogradim, nego da koriste jedan mitološki rečnik, jedan mitološki način izražavanja koji je bio opšte prihvaćen u vremenu nastanka spisa. I ja bih želeo da sad kažem nešto o tri tipa mita koji na neki način prenose istinu. Ja sam spremio jedan slideshow, ne bih mogao da nazovem to baš filmom. Pre nego što te zamolim da to pustimo kao neku pozadinu, samo bih htio da kažem, znači, da to neće biti u potpunosti sinhronizovano sa onim što ja budem govorio, ali da može našim slušalcima i gledalcima negde da približi kako je vizualno izgledalo sve to i kako mi danas neke stvari recipiramo u tom kontekstu kroz neke simbole koji su prisutni od najstarijih vremena koje mi možemo da pamtimo. Znači, ako može da se pusti to. Znači, jedan simbol koji je univerzalan, ja verujem da smo mi manje više svi odrasli na nekim aždajama, neke od tih aždaja su ušli i u srpske narodne bajke, neke u one divne crtane filmove koje smo nekada gledali, kao što je ono Slatka mala izvrnuta torta i slično. I u suštini, u pitanju je jedan u doslovnom smislu univerzalni simbol koji se povezuje sa dva momenta, znači zmijoliko, zmajoliko biće, zmija sa krilima i slično, i koje sedmoglava aždaja ili već kako se sve to predstavlja, u suštini gotovo redovno se povezuje sa nekim morskim nemanima, i to nije slučajno. Drevni Orijent i biblijski pojas Sredozemlje dobro poznavao razrodnu silu vode i ona je personifikovana zapravo u
ovakvoj vrsti bića, koje se u biblijskim tekstovima, kao i u drevno-orientalnoj literaturi, javlja na različite načine. Sjetit ćemo se priče i o postanju, tri gde se govori o zmiji koja vara i koja će biti uništena kroz dolazak semena žene, znači to je jedan moment. Sjetimo se priče o morskoj nemani koja guta prka Jonu, znači to su neke najradikalnije onako primjeri, a postoje i drugi. Jednostavno, u drevnom orientalnom svetu postojali su brojni primjeri takvih u mitovima. Lotan, Jam, Set, možda najpoznatiji je i Leviantan koji se javlja i u biblijskom tekstu. Znači, to su neka zmajolika bića koje u stvari personifikuju destruktivnu silu one prvobitne vode koja je obuhvatala ceo svet i po koje nije bio ni moguć život na svetu. U Bibliji se govori o Leviantanu, ono što je značajno i o drugim tim nekim čudovištima i tako da kažem morskim, a ono što je značajno jeste da se oni definitivno prikazuju kao božanska kreacija, opasna po život čoveka, destruktivna, ali ipak je njena delatnost strogo ograničena Božjim delovanjem. Mi čak imamo u psalmima gde se naporedno govori o vodi i toj htonskoj vodi, vodi destrukcije, vodi vodnim bezdanima, i o tim morskim nemanima, znači tako se vidi da postoji paralelo između njih, i u tom kontekstu se kaže da je Bog postavio granice vode koje voda neće prekoračiti da poplavi zemlju, sećamo se tog teksta iz psalama, a istovremeno se kaže da je u toj vodi stvorio Leviantana da se igra u njoj. E sada, neki prevodi bi zapravo rekli da ne da se Leviantan igra u vodi, nego u suštini da se Bog igra Leviantanom koji je u vodi. Kasnije mi vidimo da se ta priča o ovim morskim čudovištima razvija i u hrišćanskoj misli. Imamo Svetog Đorđa koji ubija Aždaju, koji je opet arhetipsku sliku, ali ja jako volim da se podsjetimo onog ikonografskog i bogoslužbenog momenta koji govori o Hristovom krštenju, gde se kaže da je Hristos prilikom krštenja stao nad glavu zmaju i zmiji koja se leže u Jordanu, negde se znači potencira taj moment gde je Hristos pobedio te destruktivne sile vode, i kasnije se to razvija i u apokaliptičkoj literaturi, gde naravno u ime Hrista Arhangel Mihajlo je onaj koji vojuje sa Aždajom. Slično predstave mi imamo, znači, i u Hananu, i u Sumeru, i u Egiptu. U Egiptu je tu Horus koji ratuje protiv Seta i Apofisa, zmije koja pokušava da proguta sunce. Slično predstave imamo kad govorimo o Marduku koji pobeđuje Tiamat ili o Valu koji pobeđuje Jama. Znači, jednostavno to su neke arhetipske slike, ali ono što biblijski pisac kaže, jedino je Gospod onaj koji može da donese punu i potpunu pobedu. Znači, biblijski pisac u ovom slučaju koristi jezik koji je razumljiv njegovim savremenicima da bi izrekao jednu vrlo originalnu poruku koja se razlikuje od poruke njegovih savremenika, i to je jako bitno da znamo. To je jedan tip mitova. Imamo nešto što bih ja nazvao istorijski mitovi. Recimo, klasičan primer jednog istorijskog mita koji prenosi, znači, kroz slike istinu, jeste mit o Zevsu i Evropi. Podsjetio bih vas da se Zevs u nekim predanjima povezuje sa Asirijom, da je, znači, poreklom
sa tih istočnih krajeva i mit o Zevsu u Evropi otprilike kaže da je Zevs oto u obliču belog bika feničansku princezu Evropu, da je došao, da je doveo na Krit i da je s njom tu začao prvog kralja grčke civilizacije Minosa. Kasnije se na to nadovezuje priča o Minotauru, onom čuvenom lavirintu i sukobu, znači unutra same grčkih plemena, ostrovskih i kontinentalnih, gde se konačno pobeda daje kontinentalnom delu Grčke i na taj način se to prikazuje u mitu kroz ubistvo tog Minotaura. Sada ono što je zanimljivo jeste da, znači, Zevs uzima obličje belog bika. Bik je bio jedan sudar u svim mitologijama sakralna životinja, govorimo o drevno-orientalnim, znači, mitologijama i u Egiptu, i u Hananu, i u Mesopotamiji. Zanimljivo je da se Val, ključno hananskog božanstva, prikazuje zomorfno u obličju bika. Znači, on otima feničansku princezu. Da vas podsjetim, Fenikija je bila uzak pojas, današnji deo Libana, uzak pojas Hanana, zapravo, o čemu se radi. Pre nego što je nastala feničanska kultura, Hanan je, ta obećana zemlja, je bila naseljena različitim hananskim plemenima, koje nikad nisu stvorila jedinstvenu državu, nego su bili ili pod upravom Mesopotamije, ili pod upravom Grčke. Ne Grčke, nego Egipta. Prilikom sloma civilizacija bronzanog doba i Mesopotamija i Egipat se povlaču u svoje prirodne granice, Hetitsko carstvo nestaje pod udarom naroda sa mora, koji su upravo pokušali da osvoje i Egipat. Egipatski faraoni ih sa mukom odbijaju od svojih obala i oni se naseljuju Hananu potiskujući starosedeoce. To su čuveni deo tih naroda s mora, te pomorske koalicije su bili Filistejci, veliki protivnici Izraela antičkog. Oni dolaze upravo sa područja Krita, Sardinije, Sicilije, znači tih ostrva koja su prisutna u Sredozemnom moru. Deo njih je pripadao kontinentalnim Grcima, odnosno Hajcima. I znači oni dolaze na tu teritoriju, nekako 50 godina kasnije, izraelska plemena koja su izašla iz Egipta dolaze na isku teritoriju i praktično starosedelci Hanana su potisnuti na oblast Fenike, to je današnje područje Libana, Tir, Sidon, znači jedan vrlo uzak pojas. Međutim, oni šta rade? Oni formiraju sada jednu pomorsku koaliciju drugačijeg tipa, jednu imperiju pomorsku, nazivaju se talasokrati, vladaoci, gospodari talasa, i kreću praktično upravo na one delove, i to današnje arheološke istraživanje potvrđuju, da postoje velika svedočanstva njihovih kolonija na Kipru, na Kritu, Sardini, Siciliji. Najpoznatija verovatno feničanska kolonija je Kartagina, bilo je na području Španije. Novije arheološke istraživanje pokazuju da su bili čak ne samo u priobalnom području Španije, nego i u duboko u kopnu Španije. Praktično, i oni donose alfabetsko pismo, donose veštinu moreplovstva i slično, i praktično oni prave negde, postavljaju temelje začetka te nama najpoznatije evropske civilizacije s kojom možemo nekako da uspostavimo jasan kontinuitet preko kasnijih grčkih autora. Drugačije rečeno, mit o Zevsu, koji je u stvari personifikacija naroda sa mora, koji otima feničansku princezu Evropu, uzima kulturu i dovodi na Krit i osniva prvo kraljevstvo, jeste jedna slikovita priča koja opisuje istorijske procese koji su trajali nekoliko vekova i na taj način je predstavljeno. Ono što postoji još jedna
uslovno rečeno mitski izveštaj koji ja mislim da bi morali da u ovom trenutku spomenemo, povezan je sa, možda najjasnije je povezan sa kraljem Gudeom, to je bio jedan veoma značajan kralj neosumerska renesansa, podario nam je jednu mnogo značajnih stvari, znači radio je na zakonodavstvo, obnavljao je teritoriju Sumera posle svom akadskog carstva, bio jako voljen od strane svojih podanika, iako nije imao, ne znam, naročito neko plemenito poreklo, nego je do trona došao posredstvom braka, ali ono što je za njega izuzetno značajno, do skoro se mislilo da je to fikcija, međutim, nedavno, baš pre par meseci, novo arheološko istraživanje na području Girsua, grada koji je bio jedan od predstavnica kralja Gude, su potvrdili da zaista tamo postoji palata i tragovi hrama, čak se može prepoznati da su to veoma ozbiljne građevine bile, pisani tragovi, znači posmrtne ploče sa imenom kralja Gude se tu javljaju, spominju boga Nirgusa koji je bio zaštitnik te lokacije prema verovanju i između ostalog i jedan od patrona samoga Gude. Najznačajniji moment koji je povezan sa Gudeom jeste njegov cilindar A i B, gde on opisuje izgradnju hrama. Na Drevnom Orijentu samo vladari su gradili hram. To je u stvari bila negde potvrda, ako Bog dozvoli da mu neki vladar izgradi hram, to znači da ga on prihvata kao legitimnog vladara. I cilindar A i B kralja Gude, a i mnogi drugi spisi jasno, na koje on očigledno uticao, jasno slede jedan određeni format. Prvo, veličanstvena teofanija, to može da bude san, vizija, nekako teofanijsko otkrivenje u kome Bog traži da hram bude sagrađen, onda kralj kreće u sakupljanje materijala, detaljno se nabraja materijal koji on sakuplja da bi se hran izabrao, to je drugi moment, opisuje se proces izgradnje hrama, to je treći moment, zatim se opisuje veličanstvenost samoga hrama, izgrađenoga, opisuje se, sledeća stavka je posvećenje hrama koje podrazumevamo da se u hram unese statua, kip, idol Boga kome je hram posvećen i na kraju žrtvena gospa. Sad tu nema mnogo možda mitoloških momenta, osim ako se izuzme onaj prvi teofanijski element u kome se ti bogovi javljaju u nekim čudesnim formama i na čudesan način. Međutim, zbog čega sam ja ovaj primjer naveo? Kada posmatramo opis izgradnje Mojsijeve skinije ili opis izgradnje Solomonovog hrama, mi ćemo videti isti taj, istu tu formu. Bog se javlja Mojsiju na Sinaju, to je veličanstvena teofanija, saopštava mu da treba da mu podigne šator. Mojsije detaljno opisuje šta Izraelci daju kao dar da bi se šator podigao. Zatim se opisuje proces izgradnje hrama, čak se imenuju i glavni majstori. Zatim ide opis posvećenja skinije i na kraju žrtvena gozba koja je povezana sa tim posvećenjem. Kada gledamo, kada pratimo opis Solomonovog postupka, Solomon pre izgradnje hrama odlazi na onu goru i znate već ono gde se on moli da mu Bog da mudrost, neće ni bogatstvo, ni ne znam šta sve, i Bog kaže, e kad si tražio mudrost, a ne sve ovo drugo, dobit ćeš mudrost i ono što nisi tražio, ali treba da mi sagradiš hram. Solomon počinje da prikuplja materijal, dovodi feničanske graditelje, opisuje se detaljno izgled hrama, opisuje se
proces posvećenja hrama i na kraju žrtvena gozdba koja trajava nekoliko dana. Znači, potpuno isti obrazac. E sad, zašto je ovde veliki značaj? Što biblijski pisac prati jedan obrazac i mi možemo da kažemo, aha, pa čista kopija. Ali na jednom mestu koje je ključno, biblijski pisac pravi odstupanje. Ni u opisu posvećenja Mojsijeve skinije, ni u opisu posvećenja Mojsijevog hrama ne postoji priča o tome kako se kip božanstva unosi u hramovni prostor. Izraelci nemaju kip božanstva i umesto kipa božanstva taj hramovni prostor ispunjava šekina, slava Božja. I upravo da recimo ne postoji praćenje detaljno obraza, mi bismo rekli, pa dobro, nema veze, Izraelci su ispričali svoju priču. Međutim, to što izraelski pisac, biblijski pisac, prati jedan obrazac, a onda naglo napravi promenu, u stvari nam sugeriše da je to ključna promena. Biblijski Bog u Starom Zavetu ne može da bude prikazan idolom, ne može da bude prikazan vizualnim obličjem, jer je on iznad toga i to je ključna razlika između biblijske religije, makar ona koristila i određene forme koje postoje izvan nje i svih tih drugih religija. Znači, biblijski pisac, jednostavno rečeno, koristi način izražavanja koji je mitološki sa ciljem da njega razumeju ljudi koji, ma je to osnovni način izražavanja, ali koristeći taj način izražavanja, on pravi ključne promene unutar njega sa ciljem da istakne različitu bogoslovsku poruku. Mogu nešto da te pitam sada, mislim da je važno da bi ljudi koji su evo, možda prvi put slušaju ovakvu temu i ja vam se zahvaljujem svima koji ste tu, jer smatram ovo važnim da bi mogli da razumemo i dalje sve ono o čemu ćemo govoriti, a vezano je za Sveto pismo, jer negde boli ta činjenica da nekad naši ljudi veoma malo čitaju Sveto pismo, a još manje ga razumeju. A onda nam to prigovaraju razni i levi i desni i ovakvi i onakvi, a zapravo vidjet ćemo da to baš i nije tako, već zapravo suprotno, da je te kako veoma pažljivo govorimo o Bibliji koristeći i biblijsku egzegezu i hermeneutiku i tako dalje, biblijsku antropologiju, arheologiju i tako dalje. E sada, jedna ovako paralela. Naravno, hipotetička. Ako bi sada došao taj pisac biblijski iz tog vremena, kada bi pisao sada pismo i zapisivao te tekstove, on bi, dakle, tako bar ja razumem, koristio upravo način izražavanja vremena u kome sada mi, dakle, živimo. Da bi oni koji to slušaju mogli da čitaju, dakle mogli da razumiju o čemu se zapravo radi. S obzirom da kad mi kažemo biblijski pisac, možda bi pravilnije bilo da kažem da govorimo o piscima. Svakako. I danas bi verovatno biblijski pisci, jedan bi možda koristio neki akademski način izražavanja, obraćajući se akademskoj publici, drugi bi koristio možda popularnu književnost kao formu, recimo možda baš epsku fantastiku, recimo, koja koristi te mitološke simbole. Treći bi koristio poeziju, kao što mi danas imamo vrlo kvalitetne religijske poete, kao što su Miodrag Pavlović, Ivan Valalić i sl. Da bi izrazio svoj doživljaj Bog, koji nije samo njegov doživljaj, nego i nadahnuto iskustvo koje on sad nama prenosi. Znači, ja mislim da nama danas, da mi danas se nama suočavamo sa jednim problemom, a to je da neoriginalnost, sobstveno možda i nesposobnost da budemo originalni u iskazu, pokrivamo time da hoćemo da kopiramo već postojeće. To što je već postoji je lepo. I to je lepo za ponavljanje, ali nije lepo za kopiranje. Jer čim ga iskopiraš, više to nije... Ja mogu da napišem
psalom Gospodje, pastir moj, praveći parafrazu na Davida, ne mogu da postignem tu lepotu iskaza. Jednostavno, a i već svi znaju o čemu se radi i kada će, ti si sad naš. Potpuno opravdan. Bolje da izrazim neku svoju svoj iskustvo. Da, onda hajde da kažemo nešto u čemu je zapravo specifičnost biblijske antropologije i šta zapravo znači da je čovjek stvoren po slici i obličju Boga. To nalazimo u... Jeste, da bismo razumeli taj moment, možda bi bilo dobro da prvo se osvrnemo na sam opis stvaranja, koji je jako značajan i opet povezan sa nekim elementima mita, naime onaj mit koji si ti spomenuo u uvodu, Enuma Elish. Taj mit Enuma Elish znači jednostavno tamo gore i govori o uslovno rečeno nastanku sveta. Zašto uslovno rečeno? Zato što tu nema pravog početka, materija je večna, i ne postoji božanstvo koje stvara, nego postoji božanstvo koje rađa svet iz sebe i koje ga uređuje u različitim procesima. Tačnije, božanstvo, ne božanstvo. Pre nego što se pozabavim konkretno tim mitom, ja bih želeo da skrenem pažnju našim slušalcima da postoje dva izveštaja o stvaranju. Znači, postanje 1 do 2, 4 i postanje 2, 4 do kraja drugog poglavlja. Nekada su se oni radikalno suprotstavljali, danas se to suprotstavljanje priznaje se da postoje dva izvora, ali da je onaj koji je te izvore međusobno ukopio, spojio, to nije uradio jednostavno tako što je uzeo jedan, nalepio drugi i rekao idemo dalje, nego da je jako pažljivo to uradio. Ta dva izveštaja negde su analogna način na koji su inače opisivane stvari. Danas se u teoriji mitologije smatra da postoje dva, kad bismo mogli, pretpostavlja se, da kad bismo mogli da pratimo mitove unazad do prvih mitova. Sve u principu upućuje da bi postojala dva osnovna bazična mita, mit o nastanku sveta i mit o nastanku ljudskog društva. I negde mit o nastanku ljudskog društva je bio naglašeniji na području juga, na području post-saharske Afrike i uopšte tog meridijana, uključujući čak i Latinu Ameriku i Okeaniju. I, uslovno rečeno, severnjački mitovi koji obuhvataju Egipat, biblijski svet uopšte, kod kojih je naglasak na stvaranju sveta. Sada ono što je zanimljivo, smatra se da je stari mit o nastanku ljudskog društva. Zato što čovek koji se nalazi u negostoljubivom svetu nije promišljao o metafizičkim stvarima u tom bazičnom, najosnovnijem smislu, nego je gledao kako da preživi u tom svetu, a to bi značilo da mora da nađe neka određena pravila ponašanja za svoj život. Kada je uspeo da formira svoju zajednicu, on je onda mogao da se posveti promatranju svijeta i vidjet ćemo da između tih stvari zapravo postoji paralela. Platon je jako dobro definisao otprilike način na koji postoje tokovi u društvu, u svojoj teoriji države, i on kaže da je osnova prve ljudske zajednice su zajednice za koje je karakteristična anarhija. Znači, bezvlašće, to je zakon jačeg, i mi to vidimo i na početku. Kain ubija Avelja, jednostavno on je jači i potomak, onaj čuveni bigamista kaže ja ću da ubijem mladića zato što me udario, ako je Kain osvećen 7 puta, ja ću biti 70 puta 7, znači jednostavno on je zakon džungla, zakon jačeg vlada. E sada, da bi se ljudi, da bi
ta zajednica funkcionisala, onda se javljaju neki ljudi koji hoće da ograniče vlast, da uvedu neka pravila, po pravilu su to diktatori. Oni koji zavedu mora se ovako, i zanimljivo, ali diktatori su gotovo uvek i u novijoj istoriji u početku rado prihvaćeni. Jer vlast kakva god daje, je bolje nego bezvlašće. Sistem kakav god daje, bolje nego nepostojanje sistema. Međutim, posle nekog vremena ljudi kažu, pa da, ovo funkcioniše samo u korist tog diktatora. I onda sada ne smeju svi da se pobune, ali postoji grupa onih koji, recimo, ograniče vlast tog diktatora, i tako se formira plemstvo, to Platon naziva oligarhijom. Vladavina te obično vojne plemstvo u početku, a onda i drugi bi hteli da participiraju u vlasti, pa nastaje demokratija, a onda Platon kaže demokratija je opet na korak od anarhije, da dođe ponovo anarhija, i onda se zavrti točak iz početka. E sada, to je jako zanimljivo, ako se posmatra i u mitovi koji govore o nastanku sveta. Svi mitovi koji govore o nastanku sveta kažu da na početku postoje haos. To je nešto potpuno analogno u ljudskom društvenom smislu anarhiji. Znači haos, haotične vode koje obuhvataju ceo svet i tu nema realne mogućnosti za život. To da se te haotične vode recimo u mitu Enuma Eli, što su Apsu i Tiamat, slana i slatka voda, muški i ženski princip, oni rađaju generaciju mlađih bogova i među tim mlađim bogovima se javljaju sad neki pobunjenici koji će, jedan od njih ubija Apsu, onda Tiamat kreće da se osveti i onda Marduk ubija Tiamat i zanimljivo, tepa njeno telo. I zahvaljujući tome što cepa njeno telo, pojavio se kopno kao mogućnost za život. Jer bez kopna nema života. I onda je sledeća stvar, onda ti mlađi bogovi, koji su nekada morali da rade za starije, sad su oni na vrhu, treba im neko da radi za njih. I oni stvaraju čoveka. Stvaraju ga od krvi poludemonskog bića koje je bilo na strani tih poraženih bogova, što sugeriše negde da čovek nije baš neki izuzetni kvalitet, naprotiv. Ovde, mislim da je to baš onako zanimljivo i verujem da će našim slušalcima da bude zanimljivo. Upravo, Enuma Elish spis, dakle, i mit o stvaranju sveta, yes. Dakle, govori da je čovek nastao, ajde da onako najblaže rečeno kažemo, dakle, od krvi tog nekog poludemona, dakle, yes. I samim tim čovek je po tome zao. U najmanju ruku je biće koje nema dostojanstvo, koje je, i to se jasno vidi, stvoreno da kopa kanale. Kanale koji su služili za navodnjavanje, jako bitni za Mesopotamiju, ali ne samo za navodnjavanje, nego i za sprečavanje potopa, zato što ta Tiamat, iako je ubijena, može ponovo taj okean, ta voda haosa, može ponovo da se vrati. I onda je tu čovek da to svojim mukotrpnim radom sprečava. Mi sada, recimo, kad čitamo biblijski tekst, mi ćemo vidjeti neke slične momente. Zemlja beše pusta i bez Dobrića, tohuva Bohu, i Duh Boži dizaše se nad vodama. Čak i etimološki slično sa Tiamat. Vode bezdana, vode koje su beživotne. Početak života jeste kad Bog između ostalog kaže da se te vode razdvoje i da se pojavi kopno. Na prvi pogled, to su neki kritičari upućivali, pa ovo je isto što i Enuma Elish. Bog razdvaja, to je to. Međutim, ono što je bitno, u biblijskom tekstu nema ni trunke nagoveštaja da postoji neki otpor tih voda.
da postoji neki sukob Boga i prirode. I ono što je naročito značajno, to pre nego što se kaže zemlja beše pusti bez obličja, postoji, to su ključne reči biblijskog teksta, u početku stvori Bog nebo i zemlju. Znači, nebo i zemlja imaju početak, a Bog prethodi tom početku i to je radikalna novina. Bog je odvojen od tvari, Bog je odvojen od prirode, dok u svim tim mitovima Bog je, božanstva su zapravo izrazi prirodnih stihija. Bog vode, Bog sunca, Bog vatre, Bog zemlje, podzemlja i slično. I ovde se zapravo, znači opet koristi jedan taj mitski element, ali se radikalno, ali zaista radikalno demitologizuje i praktično postavlja potpuno jedan nov koncept, a naročito je značajno to što čovek ima jedno posebno mesto u tom konceptu. Čovek se stvara sa jedne strane šestog dana, šta god da taj dan predstavlja, i kao takav čovek deli prirodu sa životinjama. Šestog dana su stvorene kopnene životinje, zveri poljske, kako kaže biblijski tekst, i čovek. Znači, čovek pripada svetu, biološkom svetu životinja, to je njegova datost, a sa druge strane je pozvan da uđe u sedmi dan, dan pokoja, to je njegova zadatost. Pozvan je da ostvari slobodu i prisan odnos sa Bogom. Čovek je biće koje je zapravo se tu na granici svetova i to je ono što nalazimo u tekstu koji kaže da je čovek stvoren po slici i obličju samoga Boga. U istom kontekstu, i to je jako značajno istaći, Bog, znači, ne kaže samo da stvorimo čoveka koji će biti po našem obličju, nego kaže da stvorimo čoveka koji će biti po našem obličju, koji će biti gospodar, MLK, kralj ili car, od ptica nebeskih, riba morskih, zveri poljskih i sve zemlje. U antici, samo neki naročiti sinovi Boži, oni koji su nastali mešanjem bogova i ljudskih bića, su mogli da ponesu epitet kralja ili cara. Ovde je to dostojanstvo ljudskog bića kao takvog. Bog svakog čoveka imenuje kraljem i gospodarom na zemlji. I to je priča prvog poglavlja. Prvo poglavlje postanje je jedno poglavlje u kojem postoji, kako da kažem, to je gromoglasno poglavlje, to je, postoji snažna ritmika, postoji izuzetno zvučan na jevrijskom tekstu, to prosto bruji ušima, a onda od četvrtog poglavlja, na četvrtog stiha drugog poglavlja, odjednom kao da sve utihne i lagano počinje da se razvija dalje priča i tu se opisuje ljudsko društvo, znači upravo spoj onih severnjačkih i južnjačkih mitova, tu su Adam i Eva kao elementi prvog tog ljudskog društva. I ono što je zanimljivo, da se taj moment, to drugo poglavlje završava time da Bog postavlja Adama i Evu u vrtu Edenskom i kaže da ga čuvaš i da slušiš. Pazite, car, sluga. Pri čemu taj izraz raditi, to je služiti i čuvati, kad se nađe u Svetom pismu odvojeno, samostalno, svako za sebe, ima potpuno uobičajeno, sekularno značenje. Međutim, kad se nađe zajedno, po pravilu se govori o sveštenstvu. Znači, leviti su bili oni koji su čuvali i služili pri hramu. Postojala je levitska straža koja je obezbeđivala hramovni prostor. Znači, jednostavno ono što Bog kaže jeste, ti si kralj, ti si gospodar, ali svoje gospodarstvo možeš da realizuješ samo ako budeš služio i ako budeš čuvao. Mi volimo ovo prvo. I to je, posledica toga jeste između ostalog i ekološka katastrofa.
Ali u suštini, mi već na samom početku Svetoga pisma imamo jasno izraženo novozavetni princip. Ko hoće da bude prvi, neka svima služi. I to je za mene zaista fantastična jedna antropologija koja je veoma, veoma onako obećavajuća, i tako da kažem. Ono što bih još želeo da negde istaknem jeste da u drevno-orijentalnoj literaturi, inače to možda nije toliko poznato, ne samo literaturi, nego i ikonografiji, uvek se prikazuje neki vrt izobilja, nešto. Postoje jedno stalno sećanje na izgubljeni vrt izobilja ili vrt Edena. Ne samo u Svetom pismu, nego širo. Znači, ikonografija asirskih vladara, ikonografija egipatskih vladara, ikonografija, recimo, još iz drugog milenijuma, početka drugog milenijuma, grad Mari na granici Hanana i Mesopotamije, ima tu ikonografiju. Uvek se prikazuju takvi momenti. A sad zanimljivo je da, recimo, mi kad čitamo kod Solomona u knjizi Propovednika, evo ja ću baš da kažem, kako Solomon počinje svoju knjigu. On kaže, učinih velika dela, sazidah sebi kuće, zasadih vinograde, uredih vrtovi voćnjake i zasadih u njima svako voće, načinih sebi jezera vodena da natrpam šumu u kojoj raste drveće. I na prvi pogled ovo može da bude jedno samo pohvalno. Ja još sam ja moćan, šta mogu da radim. Međutim, u suštini, setimo se visećih vrtova Vavilona i Asirije. Zapravo, postojala jedna vrsta carske hortikulture. Oni su sadili vrtove, uređivali te vrtove, sećajući se vrta koji je izgubljen, pokušavajući da ga obnove. U toj ikonografiji su često prikazivane te, kako bih rekao, možda sad da pustiš ovaj drugi film, često su prikazivani te neke reke koje teku i slično, i negde praktično kada čitamo biblijski tekst, recimo prvi susret praoca Avrema sa Kananom, tada podiže oči svoje i sagleda svu ravnicu Jordansku kako je celu natapaša reka, i tad gle, beže kao vrt gospodnji, kao vrt edemski. Zanimljivo je, ako bi, to je neki moj osjećaj na bazi onoga što sam čitao, da postoji neka vrsta geografskog bogoslovlja u knjizi Podstanja. Naime, kaže se da je vrt edenski zasađen na istoku. Sad, zbog čega sam malo pripričao caru Gudej. Svi hramovi drevnog Orijenta, uključujući Gudejin, uključujući Solomonov, uključujući Mojsijevu skiniju, su bili trodelni. Imali su predvorje, hramovni prostor Naos, mi bismo danas rekli brod crkve, i svetinju nad svetinjama. Zemlja, kako je zamišljena u predstavama, celokupna zemlja je to predvorje hramovnog prostora, i ona nije baš, ona je gruba, ona je negostoljubiva. Onda u toj zemlji imamo svetinju, to je vrt edemski. I u svetinji imamo svetinju nad svetinjama, baš tamo gde je drvo života. I tu su Adam i Eva. Kad se čak čita opis stvaranja, postoji paralelno sa opisom izgradnje hrama. U stvari, hram kao takav, koji takođe u sebi sadrži mnoštvo zoomorfnih i foralnih simbola i oblika, jeste opet jedno sećanje na edemski vrt. I zanimljivo je da se čovek naziva tipom, likom, slikom
Boga. Kao malo pre smo rekli, posvećenje hrama je bilo povezano sa unošenjem kipa, slike Boga u hram. Ovde je čovek postavljen u tom segmentu kao neko u vrtu edenskom kod drveta života. Jako zanimljivo, znači, jedna paralela sa bogoslužbenim doživljajem sveta. A sad ovo, znači, greh narušava taj odnos i šta se onda dešava? Onda se dešava da su Adam i Eva izgnani istočno od Edena, znači dalje na istok, a onda u četvrtom poglavlju nailazimo na to da, Kain posle greha koji učinio odlazi još dalje na istok. Istok istočnije, još istočnije, onda imamo priču o potopu koja čovečanstvo baca potpuno na istok. I onda odjednom posle potopa sa pričom o izgradnji Babilonske kule, kaže, dođoše od istoka u zemlju Senar i tu, znači u jednoj Tumeru, jednoj Mesopotamiji, gde je bila Avovija, ona ravan, oni kažu, ajde mi ovde da sazidamo grad, kulu, to je ta priča o Babilonskoj kuli, ovde nam je jednostavno lepo. Kao da su krenuli od istoka da se vrate na, od najdaljeg istoka da se vrate onamo gde je bio Eden. I da su na tom putu zastavi. Da su pokušali da naprave surogat Edenskog vrta. I to je jedan od grehova Vavilonske kule. Onda pravotac Avram iz Mesopotamije kreće dalje i dolazi u Hanan, koji prepoznaje da je kao vrt gospodnji. Negde kao da je to Avramovo putovanje bilo hodočašće u potrazi za Hananom. Još jedan moment bih želao da istaknemo, to je povezano opet sa carem Solomonom. Zanimljivo je da car Solomon, kome se prepisuje ona pesma nad pesmama, svoju dragu poredi sa vrtom zaključenim. Da li to možda edenski vrt, pošto su oni herovimi koji su došli, tu možemo da dođemo do toga da zapravo pesma nad pesmama je negde raspevavanje one prve pesme koju Adam ispevao Evi i pokušaj da se obnavljanjem zajednice ljubavi i povezivanjem tih bračnih drugova sa Bogom obnovi to edemsko stanje koje je, eto, izgubljeno zbog greha. Evo, ja bih tu negde stao što se tiče ovoga pitanja, imamo možda još tako nekoliko, jedna, dve teme koje bi smo mogli da obradimo. E da, Jovane, hvala ti mnogo na ovome. Ovo svakako jesu neke osnove razumevanja upravo ovog početka našeg serijala savremenih, ali evo sada, dakle, da kažemo i nešto o tome šta bismo zapravo mogli i na koji način bismo mogli da prepoznamo kao novozavetnu vezu sa starozaveznom ili starozavetnom pričom o stvari. Jeste. To je jako značajna tema i ta tema je naročito izražena u Jovanovskom korpusu. Ne zaboravimo da upravo reči kojima počinje Sveto pismo u početku se ponavljaju na početku Jovanovog evanđelja. Postoji velika paralela između tamo je Bog prvo stvara svetlost, u početku beše reč, reč beše život i oblast je svetlost i znamo već kako ide prolog Jovanovog evanđelja. Znači, Jovan opisao jedan novi početak, jedno novo stvaranje, stvaranje koje je ovog puta povezano sa Isusom Hristom i koje se dešava u njemu. Zanimljivo je da postoji opet jedna paralela, da postoji jedna struktura koja nas dovodi do 14. stiha, gde se neposredno govori o ovakvoćenju Boga Logosa i da to bukvalno odgovara onom momentu stvaranja prvog čoveka. Sad se stvara novi Adam, stvara, pod znacima navoda, nastaje u smislu ova plaćenja,
Pa i takođe, taj stih, i to je meni onako baš fantastično, kad se čita na grčkom jeziku, mi danas kad čitamo mi reč posle telo i nastani se među nama i mi vide smo slavu njegovu kao jednorodnog od oca, ne možemo da osetimo intenciju koju ima pisac Jovanovog evanđelja, jer on za to nastani se među nama koristi izraz eskenisen, što u doslovnom smislu znači ušatori se, i on pravi aluziju na Mojsijevu skiniju, na šator sastanka, na bogoslužbeni prostor. I još to pojačava dodatno rečima, i mi vide smo slavu njegovu, upravo ono što smo rekli, slava gospodnja ispunjava Mojsijevu skiniju, slava gospodnja ispunjava Solomonov hram, ovde slava gospodnja se projavljuje u Hristovom ovaproćenju, kao da Jovan kaže sve ono što je starozavetno bogosluženje nagoveštavalo, sve što su starozavetni ljudi iščekivali, ispunjava se u Hristu, on je sada taj novi hram, tajim tim što je novi hram, on je zapravo i nova zemlja živih, novi Eden i novi Adam, koji, znači on je jednostavno u tom trenutku sve u svemu. I negde je to jako istaknuto u Jovanovskoj misli, čak i u otkrivenju Jovanovom. Ne zaboravimo da kada Jovan Bogoslov u 4. i 5. poglavlju opisuje nebesku liturgiju, 4. poglavlje je posvećeno proslavljenju Boga kao stvoritelja. Dostojan si zato što si nas stvorio, što je to. To grmi od aluzija na stvaranje, grmi od aluzija na taj moment, a onda nadal 4. poglavlje govori o jagnjetu zaklanom, koja je lava od kolena Judna, koja donosi, znači govori o tom otkupljućem momentu, i zapravo ja negde mislim da je intencija novozavetnog pisca da jedno bez drugog ne ide. Otkupljenje ne može bez stvaranja, niti stvaranje ima smisla bez otkupljenja. To je jedna celina i nešto što se može realizovati samo ako se prožima. Da ne budem nepošten, misao se razvija i kod apostola Pavla, ne samo u poslanici Rimljanima gde se govori o novom Adamu, i po meni najlepša antropologija je izražena zapravo u poslanici Efesima 2.10. To je jedan vrlo zanimljiv stih. Da podsjetim, u 1. poglavlju apostol Pavle stalno govori mi i oni. Mi koji smo bili blizu i oni koji su bili daleko. Mi koji smo se unapred uzdali u Hrista, odnosno iščekivali Mesiju, i oni koji nisu, koji su bili bez nade. To mi i oni, mi koji smo unapred izabrani i oni koji se prisajedinjuju. Znači mi i oni, izabrani narod Starog Zaveta i oni, to su oni koji nisu, pripadali izabranom narodu Starog Zaveta. I nekako se za njih kaže, sada je Hristos svojim krstom tu podelu između mi i oni slomio i učinio jedno telo. A onda se opisuje u 2. poglavlju kako je to jedno telo, i on koristi jedan veoma jak izraz. On kaže, jeste vi Boži posao, kod nas u prevodu, u suštini u grčkom tekstu je jeste vi božanska rukotvorina, božanska poema, umetničko delo, govori o stvaranju. Znači, čovek je umetničko delo Božje, vrhunsko umetničko Božje delo, a onda kaže stvoren je u Hristu Isusu. Znači, ni prvo stvaranje nije moglo da postigne ono što je potrebno, znači, mi smo presazdani u Hristu Isusu, i onda apostol Pavle, i to je veoma onako originalno, stvoreni za dela dobre koje je Bog unapred pripremio za vas. Znači, stvoreni ste, otkupljeni ste, naznačeni ste. Imate zadatak. I sad jednu, možda još da kažem koji bi to zadatak bio. Pa
Da, svakako bi to možda bio i ključ negde i zaključak ovog našeg večerašnjeg druženja. Pa, to nas opet vraća na početak biblijskog teksta. Čovek je stvoren kao gospodar, kao kralj i kao sluga, kao sveštenik. On je, s jedne strane, onaj koji ima snažan uticaj na zemlju, a s druge strane, onaj koji je odgovoran za nju, koji je odgovoran za društvo, jedino zapravo odgovorno biće u stvorenom svetu. Biće koje ima slobodu i samim tim ima i odgovornost. I postoji niz, no mogli bismo da pričamo o različitim stvarima gde može da se projavi taj zadatak čoveka. Ja sam duboko uveren da u današnjem svetu jedna od ključnih odgovornosti čoveka jeste ekološka odgovornost, da smo kao hrišćani možda tu najviše podbacili, da smo uzeli sebi za pravo da budemo gospodari koji će neekonomično da postupaju prema svojim imanjem, da ga iscrpljuju do maksimuma, da sve uzimaju, da ništa ne daju i da jedna od stvari koju morali bi kao hrišćani da uradimo jeste da povećamo svest o svojoj društvenoj i ekološkoj odgovornosti, a možda najbolji način da to uradimo jeste da se setimo upravo priče o stvaranju i da imamo na umu da ta zemlja koja je stvorena da bude hram. Ona drvo koje je Bog stvorio nije obično drvo na kome ja mogu da izražem svoje ime i napišem volim te i idemo dalje. To je drvo koje je meni Bog poverio sa nekim određenim ciljem. To nije slučajno to što su antički vladari sadili te vrtove. Ja sam čitao svojevremeno jednu priču kod mitropolita Kalistosa Vera. On je bio čest gost na Patmosu. To je bio jedno od njegovih omiljenih destinacija. I kaže da je tamo razgovarao sa monasima i, jel, i sve. To je rekao kao, što ovde lepo imao, kao baš i onako prijatno, kao prosto da se zapita čovek zašto bi ovde nekog prognao, kao što je Jovan bio prognan na Patmosu. I kažu, kad bi ti znao kako je ovde bilo pre samo 30-40 godina. Kao, kako, kaže, ovo je bila potpuno pustara, kamen, zemlja koja je tvrda. Ne, nije bio, pa kao, čekaj, kako ste pošumili, šta? Kaže, pa nismo mi pošumili, nego je naš, taj jedan iguman koji je bio pre toga, je imao kao jedan specifičan način da delovanje, kad smo dolazili lokalni stanovnici da se ispovedaju kod njega, on im je dao epitimiju svaki put malo ne isto. Za sad je jedno drvo. I za 40 godina Patmos je postao zeleno ostrvo, postao je jedan raj na zemlji od jedne pustare. Ja mislim da je jedna od stvari koju mi danas treba da uradimo upravo ta delovanje, zasaditi drvo danas je u stvari saditi steme budućeg veka. Ono što mi danas radimo, ako radimo Hristovo ime, ako radimo sa svešću da smo odgovorni za ono što nam je on poverio, ako radimo sa namerom da ovu zemlju vratimo ili pre uzdignemo, povedemo ka tome da zaista postane hram Boži u svojoj celokupnosti, onda ćemo raditi i mnogo bolje ćemo imati međusobni odnos. U krajnjoj liniji to će biti zaista pravi liturgijski život, pravi život služenja, pravi život sveštenika koji uznosi tvar kao uzdarje onome koji je tu tvar njemu poverio na staranje i na brigu. Tako da je, a to će se zasigurno odraziti i na naš odnos prema drugim ljudima. A to nam je takođe izuzetno potrebno.
jer nam je potrebno da god pogledamo onog drugog, se setimo da je to čovjek stvoren po slici i obliču Božjem. Da je to bogoliko biće i da koliko god posrnuo zaslužuje poštovanje, zaslužuje pažnju, zaslužuje ljubav, da je jedino to ono što može da ga vrati stanje posrnulosti u zabavlji oca. Sada si pokrenuo jedno pitanje. Znam da žuriš, ali evo kratko. U redu. Kratko. Da, svaki čovjek je stvoren upravo tako, dakle, kao ikona Boga živoga. I u svakom čovjeku mi treba da vidimo zapravo samoga Hrista. Ali evo sada. U kontekstu, dakle, da bi sve ovo negde ljudi još bolje razumeli, ja verujem da će mnogi ovu emisiju vratiti pa još malo preslušavati, ali znajte, ovo je samo početak onoga o čemu ćemo govoriti. I verujem da ćemo uspeti da podignemo nivo jednog razumevanja Biblije svi zajedno. Naravno i ja sa vama. Ali evo u kontekstu upravo ovog posljednjeg tragičnog dešavanja. Da, ja pričali smo to na emisiju, jeste. Dakle, u kontekstu ovog posljednjeg tragičnog dešavanja, dakle, da kako ta ikona živoga Boga, dakle, kako ta ikona ne samo da uradi to što uradi i da zna da je to uradio, da zna da se ceo narod, da je ceo narod ustao, neko će reći pa da, strah ih uhvatio, da, neku ruku, neki strah. Ali od čega strah? Kad je moglo sasvim drugačije da se stvari završe. Da, uradio se to, desilo se to. Bilo da je u pitanju nehat u tom trenutku ili šta već. Nesreće, bilo šta, jasno. Da, dakle, ti vidiš da stvari idu, da se stvari odvijaju. Još tamo vidiš da se ljudi kače na ovo, na ono, na ono. Ja sam zaista u javnim obraćanjima, nigde nisam ni o čemu pisao. Sem, naravno, razgovarali smo mi u našim ovako, nekim uskim krugujama administracije, pa i tu razne spekulacije, ne može niko da razume do kraja, pa zašto ovo, pa kako majka, pa kako... I onda, naravno, spremni smo veoma lako da osudimo, jer nemamo dovoljno pravih informacija. E onda, dakle, u čitavoj toj situaciji, sve to oni to znaju. Čak jedan ide toliko daleko da on ide u potrebu. Traženje. Pa ja bih rekao ne, nego ode da vidi da li je sve to dobro zamaskirano. Da. Kako je moguće? Kako od ja sad tog čoveka eto da gledam kao ikonu Božiju, a ne otelotvorenje samoga zloga u njemu? Jako teško, jako teško iz prostog razloga zato što smo svi mi ljudi i jednostavno, ali smo negde na to prizvani. Sada kako još ovo, to? Onda je lakše prihvatiti Enuma Eliš u ovom kontekstu da je čovek eto zao kojeg treba. Inače Enuma Eliš, koliko se ja sećam kada sam izučavao biblijsku istoriju i hermeneutiku i tako dalje, sve ono što je vezano za Bibliju, da je Enuma Eliš zapravo nekako bio uvek povod i za ropstvo među da, ljudima. Da, naravno. Ja vidiš, naravno. Ipak biblijski pisac on dovodi nešto novo, dakle, koje je veoma protiv i ropstva i tako dalje, i tako dalje. Ali evo ovde, kako? Evo, ajde da probam da to objasnim, možda će ovo slušalcima baš da bude zanimljivo. Pre nego što dam objašnjenje, da pokušam da dam objašnjenje, ja bih se pozvao na reči jednog našeg savremenika, pesnika, Ljubomira Simovića. On ima jednu presnažnu pesmu, zove se Iz grožđa, i on kaže, kom dlake šiknu iz nozdra po leđima i grudima, naravno on tu govori o metafizičkom momentu, nek se
ne čudi ko se iz čoveka u Boga ne diže u zver se spušta. Čovek je nije statično biće. Čovek ne može da bude samo čovek. On mora da ide ili ka Bogu čoveku, ili će se spustiti ka zveri. Ne zaboravimo, upravo šestog dana smo stvoreni. Stvoreni smo kao zveri. Nas od zveri deli samo to da li ćemo prihvatiti Božji poziv i sobražavati se njemu. Ukoliko to ne učinimo, mi definitivno idemo na nivo jedimo i pijemo i ćemo sutra umreti, da se raznožavamo i da jedemo i pijemo što radi zveri. Pa u tom kontekstu onda nije ni problem naneti zlo drugom, jer je to borba za opstanak i to je potpuno legitimno. Zanimljivo je poslednja knjiga na otkrivenja, tu, ako se sećaš i to postoji kao, zapravo neko se sećaš, to manje više svi znaju, tu se javi onaj zagonetni broj 666. I to sad šta je, ko je, kako je. Ja bih ga protumačio na sledeći način. Čovjek je stvoren šestog dana. Čovjek je pozvan da uđe u zajednicu sa Bogom, da iz broja šest uđe u broj sedam. 666 je ono definitivno, pošto je broj 3 najmanji broj punine u Svetom pismu, definitivno odbijanja čoveka da uđe u zajednicu sa Bogom. A onog trenutka kad čovek definitivno odbije da uđe u zajednicu sa Bogom, njemu ne preostaje ništa drugo nego da postane sve. A sada, da li mi imamo pravo da u nekom prepoznamo i kažemo nisam siguran, nekako nešto se buni u meni protiv toga, s druge strane, potpuno razumem da je veliki, veliki izazov i podvig pokušati tom čoveku da se pruži ruka, da se nešto uradi s njim. Ja ne znam, mislim, nisam u poziciji nekog sveštenika koji je, ne znam, zatvorski sveštenik koji će možda sutra obilaziti taj zatvor. Ne znam kako bih pristupio, kako bih reagovao da taj čovjek meni pristupi stvarno, znači najiskrenije kažem, jer zaista užasavajući, jednostavno užasavajući. Hvala ti na objašnjenju, naročito o veoma slikovito objašnjenje tog broja 666. Svakako još mnogo bi mogli toga da kažemo, ali možda za večeras je da stavimo ovako tri tačke, pa da ovo naše druženje nastavimo. Možda. Tebi naravno mnogo hvala na svemu i hvala ti na ovom divnom izlaganju. I evo ja pozivam braću i sestre da ovu emisiju i ostale koje su vezane za Bibliju dele sa svojim prijateljima i da eto u nekom narednom druženju se onako i mi malo bolje pripremimo sa nekim pitanjima i vas pozivam naravno da postavljate pitanja da bismo zajedno sa našim bratom Jovanom još ovako još bolje shvatali zapravo dubinu te jedne predivne knjige koja jeste eto kako je nazivamo Sveto pismo ili Biblija. Hvala ti još jednom brate. Hvala na pozivu. Da, i vas, dragi moji, pozdravljam i zahvaljujem se što ste večeras vaše, sigurno ne samo slobodno vreme, već vreme koje koristite na dobar način, odazvali se mom pozivu da budemo večeras zajedno, da nas bude u jednom lepom broju. Naravno, ovakve misije iziskuju pažnju, onako usredsređenost na ono o čemu govorimo. I to nikad neće privući neki ogroman broj ljudi, toga sam svakako svestan, ali imam cilj, što bi rekli sa ovim, zajedno sa vama. S tim u vezi, naravno još jednom vam se zahvaljujem, pozivam vas da lajkujete ovaj video, da zapratite kanal Žive reči ako do sad to niste učinili, da podržite rad Živih reči ako to želite, link imate u opisu ovog videa ili bilo kog drugog koji vas vodi na naš sajt živereči.com i naravno tu smo da se na novo slušamo, na novo gledamo.
Sledeća emisija će, ako Bog da, biti u subotu i gošća će nam biti naša draga sestra Jelena i govorit ćemo o New Age-u, kao što smo najavili, i tema će biti New Age u filmovima, crtenim filmovima, dakle filmovima za odrasle i crtenim filmovima za decu i odrasle, i vidjet ćete kako nam na jedan veoma perfidan način provuku ono što mi kolokvijalno nazivamo New Age. Dakle, mislim da će emisija biti veoma važna i dobra za razumevanje. Vas pozivam da ispratite i da budete sa nama. Sve vas pozdravljam, još jednom vam se zahvaljujem i evo za sam kraj jedna lepa, kratka poruka. Bog vas čuvao i blagoslovio, Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Ako si tužan, ako te neko nervira, pa nema veze, proći će.